Vreme je da čujemo sve o projektu koji čekaju svi. Vreme je da sa njom popričamo o svemu. Vreme je da u našem studiju premijerno ugostimo Anastasiju Ražnatović. Moram da vam kažem da mi je zaista velika mi je čast i zadovoljstvo što imam tu priliku da upravo razgovaram sa njom o projektu koji je i tekako zaokupirao pažnju gotovo čitavog Balkana. O njoj zaista možemo pročitati samo lepe tekstove, mnogi je hvale, a i tekako su mnogi uzbuđeni koji nas gledaju pre malih ekrana jer žele upravo da čuju šta je to ona pripremila. Svetska ekskluziva Anastasija Ražnatović, dobar dan i dobro mi došla. Hvala, bolje vas našla. Ja moram da ti kažem odmah prvo da ti čestitam. Ja sam pogledao naravno kako to sve izgleda i zvuči. Apsolutno svetski. U korak sa svetom. Sve čestitke. Hvala ti, Bonu. Hvala. Prošlo je samo sat vremena od kada si izdala pesmu, je li tako? Ko se prvi javio? Jao, mnogo poruka mi je stiglo u kratkom roku. Dosta mojih prijatelja, poznanika, ljudi koji me podržavaju, mamini fanovi i tako dalje. Baš dosta, dosta poruka sam dobila i preuzbuđena sam i presrećena. Nekako velika je pažnja bila usmjerena upravo ka tebi jer su svi očekivali šta ćeš ti to kada govorimo o žanru snimiti i kako će to sve zvučati. Negde u skladu sa svojim godinama i tvojim muzičkim opredeljenjem čujemo savršen par, ali kako si ti to sada odlučila kako ćeš se predstaviti? Jer negde to je zapravo bila odluka na tebi. Nije ti se niko mešao, pretpostavljam, u izbor, nego si sama donela svoju odluku. Pa tako je. Ja nisam imala nešto sada direktno da kažem sad, sada bi snimila takvu i takvu pesmu. Nisam žela da liči ni našta. Htela sam da to bude neka pesma u koju ću ja prvi put da čujem i u kojoj ću se odmah pronaći i koja će odmah da me obori s nogu i to se upravo i desilo sa pesmom Savršen par. I to je bila potpuno moja odluka i hvala Bogu svima oko mene se isto dopala koliko i meni, tako da sam imala potpunu podršku od svih. Šta poručuješ Savršen par? Simpatičan je tekst. Hvala. Šta poručuješ? Pa poručujem, kao misliš o čemu se radi. Da, da. Evo, oni koji nisu vidjeli, vidjet će premijeru naravno uskoro, ali hajde da ih uputimo. Šta Savršen par poručuje? Pa to su, mislim, veze kroz koje svi mi prolazimo u nekom periodu u životu. To su te vrlo strastvene veze gde se toliko volite, ne možete jedno bez drugog, ali ne možete nikad ste zajedno. Tako da, to je to. To je život zapravo. Zapravo, da. Bilo je mnogo pritisaka medijskih i mnogi ljudi su želeli upravo da čuju kako ti pevaš i da zapravo čuju tvoj prvi materijal. Ali koji je to moment bio kada si ti definitivno prelomila, kontaktirala Darka Dimitrova i rekla ja želim da snimim svoju pesmu? Znaš kako, ja već dugo, dugo tražim pesmu i mogu da kažem da sam dugo i bila spremna na taj korak. Možda je to već godinu i nešto dana, ali jednostavno nisam želela da snimam nešto čisto radi reda da bih izbacila, jer su svi to najavljivali i najavljivali stalno. Čekala sam da dođe pravi moment kada će da dođe ta pesma da mi se pojavi i kada ću da snimim nešto što mi zaista leži, čime sam potpuno zadovoljna. Darko Dimitrov je sjajan, zaista. Istaknuti zaista makedonski kompozitor. Tako je, da. Totalno drugačiji i čula sam neke pesme koje je on radio, izuzetno su mi se dopale. I odlučila sam da ga kontaktiram. Jako smo lako i brzo ostvarili saradnju. Ja sam otišla u Skoplje, tamo sam snimila pesmu. Snimili smo je za par sati, išlo jako brzo. Pa to je bre talenat. To je par sati, to je talenat. Kaži mi, kako je to bilo kada si ušla prvi put u studio? Pretpostavljam, i prvo fascinantno mi je to da apsolutno niko nije objavio ništa. Ti si to u takvoj tajnosti sve odradila, čak si snimila spot u strogoj tajnosti, što je gotovo nemoguće danas sakriti bilo kakvu informaciju. Pa, bila je to, kako kažem, tajna je u stvari bila. Znali su samo moji najbliži ljudi i naravno moji saradnici koji su doprinili tome kako izgledam u spotu, kako se predstavljam i tako dalje. Zaista, saradnja je bila fenomenalna i sve svoje saradnike želim ovim putem da pozdravim, oni znaju ko su, da sad ne nabrajam sve, ima ih dosta. Tako da, na primjer, kad sam ušla u studio, bila sam jako... Imala sam tremu, bila sam nervozna, planovi su mi se znojili, kako će da ispade, šta će da bude, da li će da mi legne pesma jer sam prvi put ušla da je probam jer sam je čula samo demo snimak. I hvala Bogu,
sve je prošlo kako treba, odmah mi je legla pesma. Ja i Darko smo se odmah konektovali i sve je prošlo sjajno. Imaš veliki broj pratilaca na društvenim mrežama i naravno gotovo si prisutna svakodnevno u medijima. I kada se negde pričalo o tome da ti želiš da se profesionalno baviš muzikom, pretpostavljam da je dosta autora tebe upravo kontaktiralo, nudili su ti pretpostavljam brojne pesme. Tako je, da. Dosta pesama su mi slali i sve su to lepe pesme, ne mogu da kažem. I sviđa mi se način na koji mene vide svi ti kompozitori. Ali jednostavno se nisam pronašla ni u jednoj pesmi. Sve je to lepo i sve je to možda nekad u budućnosti bude došlo u obzir, ali nijedna pesma me nije dotakla neko da probudi to nešto u meni, da kažem, e, to je to, ovo sigurno želim da snimim, kao što mi se upravo desilo sa ovom pesmom. Ali zaista hvala im svima što su u tolikom broju mi slali pesme i što su želeli da mi naprave pesmu. Pa to je dobro. Nekako kažu svi pevači da moraš da osjećaš to što treba da izneseš i tada najbolje predstaviš sve to što se dešava. Spot je sniman u Beogradu. Jeste. Na nekoliko lokacija. Kako je bilo? Pedro ćemo čuti nešto kasnije, moram da napomenem gledalcima. Važi. Spot, da, snimanje u Beogradu. Snimali smo ga dugo, iskreno da budem. Bilo je jako naporno jer smo ga snimali danoćno. Ali isplatilo se. Jako sam zadovoljna. Spot je ispao fenomenalno i hvala i DJ-u. I naravno opet pominjem svim saradnicima. Kažem, bilo je naporno, ali je također bilo i zabavno jer su svi bili vrlo raspoloženi. Svi su dugo iščekivali taj moment. I ja, naravno. I prosto jedva smo čekali da sve to počne. I neko je išlo je... Bila je lepa atmosfera tokom snimanja, tako da mi nije ništa teško palo. Na Instagramu si poručila svojim pratilacima da si itekako uzbuđen i da jedva čekaš ovaj dan. Da li si spavala sinoć? Da li si ručala, pila vodu i sve da ne brinemo? Jesam, da. Da, nisam mogla da zaspim do kasno. Previše sam bila uzbuđena. Aha. Kao što sam i objavila na Instagramu da sam izuzetno uzbuđena, da jedva čekam da pesma izađe i napokon evo izašla je. Ovde sam s tobom i presrećna sam. Bravo, imaš i pravi razlog za to. Neko ko je takođe itekako uzbuđen jeste tvoja porodica koja se nalazi u ovom trenutku na Kipru. I ja želim sada da pogledamo svi zajedno jedan prilog. Šta je to Ceca tokom trajanja naše emisije premijera govorila upravo o Anastasiji? Biće ti zanimljivo. Gledamo kratak prilog i Anastasija dalje sa nama. Anastasija je imala drugih obaveza, imala je snimanje. Očekujte, ne očekivala. Svaki trud se isplati na kraju. Anastasija, devojka samo klima glavom i ono je sasvim zadovoljna. Pa ne znam ništa unapred, vidjet ćem. Ko će koga, ako ne svoj svoga, da podrži i pogura. Ne treba našoj publici Cecina naslednica, svako treba da gradi sopstveni identitet. Ne želi mami da krade slavu. I očekujem da će biti pozitivna reakcija. No, ja bih bila najsrećnija na svetu da se ona odlučila i da uđe u te muzičke vode. Iskreno želim da ju uvedem u svet muzike. I ja i dalje mislim da ona fenomenalno peva pop muziku. Jako bitno da pokuša, da se sutra ne bi kajala, a imala je milion malih mogućnosti. Anastasija je po prvi put, naravno, gost na mom albumu. Pevala mi je prateće vokale, ja sam mnogo srećna zbog toga. Eto, oprobat ćemo se kao majke i ćerka. Prosto žao mi je da takav talent propadne, ali opet je njena poslednja. Nikad je ne bih prisiljavala na nešto što ona ne želi. Velika je čast i zadovoljstvo kada imaš ovakvog roditelja koji je apsolutno spreman da život podredi svoje deci i da nekako zaista to što je ona rekla da tvoj talent je besprekoran. Ali kada si ti nekako složila sve kockice, kada si kontaktirala Darka, čula pesmu, da li si i nekako u domu svom anketirala Veljka, Cecu, Lidiju, šta oni kažu na to? Kakvi su generalno komentari bili u krugu tvoje porodice? Pa mi smo generalno svi jako vezani i nemamo uopšte neke tabu teme i tako dalje, tako da sve između sebe pričamo. I tako da su oni u svakom momentu bili upućeni u ceo projekat, u sve. Naravno, mamu sam najviše slušala, obzirom da je ona u tom poslu toliko dugo i to sve uspešno jako traje. I sve vreme je bila uz mene, podržavala me isto kao i tetka i Veljko i svi ostali članovi porodice, prijatelji i dragi ljudi. Tako da
sjajno je sve bilo, zaista. Nemam nikakvu lošu reč da kažem. Odlično je sve prošlo i jako mi je drago što imam tako divnu porodicu koja me apsolutno podržava u svim svojim odlukama i koji su uvijek tu za mene. Bravo. Kada govorimo svakako o poslu, nekako kroz Cecin život si ti upućena kako izgleda život jednog estradnog umetnika, jedne zvezde. Sada kada si ti mali sam ovaj deo okusila snimanje spota, pa rad u studiju, fotografisanje i sve to, to naporno. Pa, ja sam tek na početku. Bolje da me to pitaš za nekih godinu i po dve. Ali zanimljivo. Za sada mi je to zanimljivo. Zanimljivo mi je sve to jer zaista uživam u muzici, uživam da pevam, uživam u svim tim projektima. Znate, već da sam se bavila neko vreme modelingom, tako da mi to nije strano. Tako da i slikanja i snimanje spota i pevanje, sve mi je to izuzetno zanimljivo i zaista, zaista uživam u tome. Tako da za sada mi je sve potaman. Koliko ima tebe zapravo i tvog života u tekstu pesme Savršeni par? S obzirom da si srećno zaljubljena, pretpostavljam da te nema nešto. Pa mislim da vam ovaj naslov pesme sve govori. Pa tako je, to i čekam da čujem. Taso, gori nam Facebook. Da li se slažeš da ispoštujemo sada u prvom krugu, da ispoštujemo vas što ste danas uz nas? Mnogo je pitanja, ali hajde ja ću da pročitam samo prvi mali deo pitanja. Ovako, čekaj da dođemo na početak. Za Anastasiju, samo sekundu, kaže: svaka čast Anastasiji na pesmi, prelepa je, savršeno, profesionalno, damski. Mene spot podsjeća na film 3 metra iznad neba. Kad planiraš da kreneš sa nastupima i sa kim bi voljela da snimiš duet? Veliki pozdrav iz Nemačke. Pozdrav za Nemačku. Prvo da kažem hvala puno na divnim komplimentima. Drago mi je da vam se dopada moj izgled, spot, pesma. To mi je u suštini najbitnije da vam se pesma dopada koliko i meni. Duet bih snimila, pa ne znam još uvek, nisam razmišljala o tome. Trenutno se fokusiram na solo, da kažem, karijeru. Prvo ću praviti neke pesme da sama pevam, pa možda u nekoj budućnosti se budem odlučila, ali generalno sve naše velike zvezde, kao što su Saša Matić, Aca Lukas, Aco Pejović. Od dama? Od dama. Koji se čini interesantno? Pa ne znam, sad trenutno mi je iskreno stao mozak, tako da ne mogu da se setim, ali mislim da nešto verovatno što bi bilo meni blisko u muzičkom smislu, tako da je to, na primjer, Nikolija i veliki pozdrav za nju. Dosta je pozdrava, kažu iz Republike Srpske da si prelepa i da ti žele da budeš uspešna bar upola kao majka. Poljubci iz Republike Srpske, potom iz Ivanjice te pozdravaju beskrajno. Zatim, isto također, Požarevac. Pitanje za Tasu, kaže, pesma je svetska priča i razmišlja o inostranoj karijeri. Hvala puno. Veliki pozdrav. Pa trenutno sam, kao što sam rekla, fokusirana na karijeri ovde. Ovde ću početi, a ako me put odvede negde preko u inostranu karijeru, sigurno neću propustiti takvu priliku jer je to velika prilika i mislim da to ne sme da se propusti. Tako je. Također ti pitaju ovdje za duet sa Kijom i tako dalje. To smo za duet smo rekli. Postavite nam još neko pitanje Facebook stranica Premijera. Tu smo da nas pitate što god poželite. Da li ti je prijatno kod mene? Divno, da. Imam malu tremu, moram da priznam, ali opušteno se pola. Ne, to je samo uzbuđenje i velika trema onoga što treba da predstaviš. Taso, predlažem na početku da još malo pozdravimo našu dragu publiku koja i tekako piše u velikom broju. Kaže, veliki pozdrav za Anastasiju, pesma, spot i tvoj izgled, pa caps lock kidaju. Kad planiraš da počneš sa nastupima i da li uskoro planiraš nove pesme? Da, dosta pitanja ima inače za nastupe, da znaš. Prvenstveno, veliki pozdrav za tebe, hvala ti puno na komplimentima, drago mi je da se dopada pesma. Trenutno ne planiram nastupe, planiram da snimim još par pesama i da onda počnem da nastupam. Jednostavno, nova sam u svemu ovome i želim da se prvo uigram, da imam neki svoj, makar polovičan repertoar i tako da krenem. Koji si generalno savjet dobila od majke? Iako je to žanrovski potpuno nešto drugačije, ali više decenijsko iskustvo, verovatno govori više od 1000 reči. Šta je to što nekako si onako prvo zapamtila, a da ti je ceca rekla? Rekla mi je da treba, ako to zaista volim, ako zaista želim time da se bavim, da treba zaista da dam celu sebe, da uložim mnogo ljubavi, mnogo truda u sve što radim, kao što je i ona, i da
da je to jedan divan posao ako ga zaista voliš i naravno poželam je svu sreću. Komentari stižu također, kaže Trajče, Ceca dobila ozbiljnu konkurenciju, čekamo duet majke i ćerke, pozdrav iz Makedonije. Zanimljivo. Pozdrav za Makedoniju. Ognjene, dobro, imam pitanje za Anastasiju, samo sekundu. Da li možda planiraš duet sa Jelenom Tomašević? To smo već ukratko odgovorili. Anastasija, želim ti puno sreće i uspeha, predivna, i imam pitanje za tebe. Pošto je to gledalac, dugogodišnji obožavalac tvoje majke, a naše kraljice, da li možeš da upoznaš Cecu i ovog gospodina? To ćemo da vam bankovni račun da vam pošaljemo pa ćemo da vam završimo preko veze. Kaže Mirjana Mitrović, Anastasija je stvarno uradila vrh pesmu, sve pohvale za nju i pozdrav iz Vrnika. Želim joj karijeru kao što je karijera njene majke Cece. Hvala puno. Sve najbolje Anastasiji poljubac. Pozdrav za Tasu, kaže Danijela, pesma je svetska priča. Dakle, u principu komentari i kod nas su sve odlični. Puno mi je srce, zaista. Jesi negdje imala taj teret i razmišljala si verovatno o tome s obzirom na to da si prisutna u medijima, da te dosta ljudi prati, da će se uvijek i naći neko ko će možda upravo zbog svega toga i da napiše neki loš komentar. Nekako to nam je, to je u krvi ovog naroda, da uvijek prvo potrče da osude, a potom da, a ne da pohvale. Naravno, svesna sam svega toga, ali također sam svesno ušla u sve ovo. Znajući da postoje ljudi, da ne može svako da te voli, postojeći ljudi koji će te podržavaju, oni koji to neće jednostavno. I to mi je potpuno u redu. Ja ću da radim to najbolje što mogu, trudit ću se i daću uvek u svakom momentu sve od sebe. Kome se svidi, svidi se. Biće mi jako drago, kome ne. Opet svako ima svoje mišljenje i to je to. Koliki je taj teret zapravo što većina devojaka i nosiš tu titulu najpopularnije mlade devojke i verovatno najuticajnije kada govorimo o društvenim mrežama? Koliko je to sada tebi teret i koliko ti vodiš računa o tome kako će tvoji negde profili predstavljene putem medije izgledati? Jer nekako šalješ jasnu poruku svim devojkama i omladini. Pa to pitanje često dobijam. Svesna sam da je odgovornost velika obzirom da me toliko ljudi prati. I to su mahom sve devojčice koje su dosta mlađe od mene i koje se na neki način ugledaju na mene. Tako da svesna sam da je velika odgovornost i trudim se da ne utičem nikako loše na njih i da im dam neki lep primer. Tako da mislim da super radim taj posao i da mi super ide i da apsolutno nema zbog čega da se kajem kao što god da postavim. U više navrata čuli smo da si itekako stidljiva i čak stidljivija od Veljka. Kako si sada rešila, s obzirom na to da te čeka sada brojna medijska pažnja i gostovanja, pretpostavljam, kako si to sada rešila, da li si nešto radila po tom pitanju, a da ja mogu da kažem da apsolutno nemaš ovoga trenutka ni gram treme. Dakle, da si učila. Treba mi vremena malo da se opustim, ali kad se opustim, onda je sve okej. Pa dosta mi je pomoglo to što, kao što sam već napomenula, sam imala veliku podršku od mojih najbližih ljudi, od porodice prvenstveno, pa od prijatelja. I što sam godinama unazad skrenula sve više da se opuštam u vezi pevanja, kad su neke privatne proslave, rođendan i tako dalje. Svako mi uvek da mikrofon i samo kaže pevaj. I onda meni bude neprijatno da kažem neću, jako me stid, sramota ili neprijatno. I onda ja krenem da pevam i samo se kroz pesmu opustim i to onda druga pa treća i tako. Tako sam se iskreno mislim najviše i opustila. Često smo te snimali u našoj emisiji premijera i mislim da je pravi trenutak da možda zajedno svi pogledamo kakve si ti to faze prolazila. Moram ti kažem da će prvo biti iznenađena bojom kose. Mislim da si taš 3-4 promjene boje kose. Gledamo Anastasiju kroz premijeru, a potom sve smo bliži toj premijeri koju svi još iščekujemo. Gledamo Anastasiju kroz premijeru. Nemoj da odlaziš, dođi. Tu sam. Ja sam od malena uvijek žela da budem plavuša. Sada smo u nekoj onako mirnoj fazi, ali tek kreće haos. Ne znam čime ću da se bavim. Pevanje me sve više i više privlači. Možda se i oprobam da budem profesionalna manekenka. Verovatno bi snimila neku pesmu i videla kako to ide. Moda mi je strast, muzika takođe. Možda ipak budem krenula maminim stopama. Tako divna osoba. S njom bi mogla sedim danima i da mi nikad ne dosadi. Juče me zvala sigurno jedno 5-6 puta. Svaki dan me pita kad ti kreće faks, kad ti kreće faks. U svemu možemo da pričamo, tako se i šalimo. Da mi nije majka, bi sigurno bila njen najveći fan. Nije da nije ti bio ni blizu, niti će ko.
bila sam srećna dok sam ga gledala, moje, kad se vratila u detinjstvo, pa slike sa tatom. Volim naravno da čujem svaku priču vezano za njega, naravno pozitivnu. Moje suze padaju na gore. Naravno da bi voljeli ja i Veljko i želimo da nam majka bude voljena i da bude ostvarena u tom polju. E, da čujemo odmah utiske. Šta kažeš? Prvo, pretpostavljam da si ostala zatečena ovom promenom boje kose. Da. Ali dobro, to je interval od 4 godine, samo da znaš. Pa, moj generalni utisak je da sam ja bila jedna vrlo zbunjena devojka, jer čas kažem hoću modeling, čas kažem želim da pevam, pa totalno sam bila zbunjena, nisam znala. Volim jedno i drugo, zaista, kao što sam rekla. I modeling me jako privlači, i muzika, ali ipak je muzika prevladala. Šta je to generalno što ti pratiš kada govorimo o domaćim medijima? Ko su tebi interesantni izvođači i ljudi koje ti onako voliš i privatno da slušaš i pratiš? Ja ne mogu da kažem da sad volim nešto specijalno slušam. Ja slušam sve. Mm-hmm. Od narodnjaka do zabavnjaka, do Exit, tako je. I stranu muziku jako volim da slušam, tako da sam onako, što se toga tiče, jako otvorena. Mm-hmm. I ne mogu sada ti kažem tačno. Poimence da ne izdvojamo. Tako je, da. A kada govorimo o medijima, šta to tvoju pažnju najviše preokupira? Uf. Pretpostavljam da to nisu vesti iz Crne hronike. Ne, ne. Sport, onako. Da, onako. Pa sport jedino gledam iskreno kada je u pitanju Veljko, pošto on sad u sportu i jako se uspešno bavi time. Tako da u posljednje vreme sam često gledam vesti iz sekcije iz sporta. Mm-hmm. A ostalo je zabava, jer tu su uglavnom ljudi koje ja poznajem iz javnog života, mama i tako dalje. To lepo kažu da je onako, to su strane za zabavu. Mm-hmm. A kada si spomenula Veljka, svakako on je i tekako ima uspešan start kada govorimo o njegovoj karijeri. I Ceca je više puta rekla da njegove mečeve ne gleda, nego čeka da joj samo jave. Ko je taj ko javlja Ceci i kako ti reaguješ kada Veljko ima meč? Pa da li gledaš zatvorenih očiju ili ti čekaš istu informaciju? Ne, nemam ja taj problem. Ja imam potpuno verujem svaki put u njega i jednostavno prilično sam intuitivna, tako da mogu da osetim i uvek osetim da će to biti fenomenalno i da će pobediti. Tako da uopšte nemam tremu i do sad nisam bila ni na jednom meču, ali ću u budućnosti ići da ga podržim. A mami obično javljaju članovi porodice, muška strana koja gleda u tom momentu meč, ili Veljkova devojka Berenica, to je Bogdana. Ja imam jedan, svakako kada govorim o tom novom spotu, gledalci još uvijek nisu vidjeli, ali u nastavku vrlo brzo će pogledati spot. Ja mislim da mi imamo jedno uključenje iznenađenja. Uh-huh. Ja ću da kažem da je možda najbolje rješenje da ti pozdraviš ovo uključenje iznenađenja. Imaš li predstavu uopšte šta smo ti pripremili? Možda. Možda? Uh-huh. Hoćemo li da proverimo odmah, da vidimo da li je Anastasija pogodila o kome je reč i koga ćemo u ovom trenutku čuti? Evo, čekamo. Svakog trenutka ovo je živa emisija. Uh-huh. Anastasija, možeš da prozoveš. Vidimo da li će ti prepoznati glas. Zdravo. Hello. Oh, hello. Is this Pedro? Yes, it's me. Hello, Pedro. Welcome to my show. How are you? Oh, I'm doing great, thank you. It's a big pleasure to participate in this. I'm here. I just watched the video. It's everything amazing. So happy to be here. Oh, samo da objasnimo poštovanim gledalcima, naime Pedro je maneken o kojem su takođe domaći mediji pisali i evo trenutak da porazgovaramo i sa njim i da čujemo zapravo kako je to sve izgledalo na samom snimanju. Šta ti imaš da pitaš Pedro? Evo, rekao je da je video spot, da je zadovoljan. I don't want to ask you anything because we already texted like an hour ago. So I know he's really happy about everything. And I'm also really happy. We are satisfied with the collaboration and that's it. Greetings to you. Pedro? Yep. Did you know who is Anastasia before? Hello. Hello. You are live in program? Yeah. I'm here now. Yeah. Sorry. Tell me, did you know who is Anastasia before? So before to have this contact with her team, before they contact me, I didn't really know who was her. I have heard
I mean, you all probably know that I have family that is half Croatian, half Serbian, and obviously I knew about Ceca. And when I got to know this about this project, when they contacted me, and then I went to check, and then I saw about them, and yeah, and that was how everything started. Very nice, Pedro. Yeah. Thank you very much for this conversation. And da li imamo Pedra? Hey, here. Best. Not amazing. Thank you very much. Bye, thank Pedro. You all. See you soon. Big pleasure. Kisses to you all. Thank you very much. Bye, Pedro. Thank you. Bilo je malo kratko iznenađenje, imali smo mali problem sa tonom. Mislim da je Pedro u Zagrebu, jel tako, ukoliko se ne varam. Jeste, kako si došao do Pedra? On je rekao sada u ovom uključenju da čisto samo gledalcima prevedemo da je tvoj tim kontaktirao njega i da je negde on upoznat bio sa tvojom porodicom i sa Cecom, ukoliko sam da sublimiram je, zapravo da. Sve to što je on rekao. Da. On dolazi iz Brazila, ali je oženjen sa Hrvaticom. I tako da malo čak i priča srpski. Tako da, mislim, ja pričam engleski jako dobro, tako da smo se odlično sporazumeli. Ja sam u stvari njega našla tačno kada sam snimila pesmu u Skoplju. Mi smo posle toga seli u neki restoran da ručamo i ja sam tad bila totalno u euforiji i uzbuđena, kao ajmo sad tražimo manekena za spot. I ušla sam na neku modeling agenciju i on mi je prvi zapao za oko i rekla sam ovo je super, tačno sam ovakvog dečka zamislila u spotu, bilo bi super da ga kontaktiramo. Tako da smo ga u kratkom roku kontaktirali. On je odmah pristao na saradnju i sve je ispalo odlično. Gledalci će naravno vidjeti da je to sve ispalo odlično uskoro. Što kaže momak na to? Ti ne pričaš generalno o privatnom životu, ali evo, šta je rekao za Pedra? Ajde, bar za Pedra. Nije bio ni malo ljubomoran. Nema, kada su moje emotivne veze u pitanju, zaista nema mesta za ljubomor. Tako je. Savršen par, lepo i pesma poručuje. Kakvi su ti dalji planovi? Pretpostavljam da sada ćeš pomno pratiti šta se dešava na YouTube-u, kako to svi ide i kakvi su komentari. Pretpostavljam da ti je to negdje sada nakon svega najbitnije, da je to najmerodavnije. Naravno. Ovu pesmu ja sam napravila za svoju buduću publiku i totalno je nekako po mom senzibilitetu i jako će mi biti drago ako pesma odlično prođe jer je to nešto što se meni strašno dopalo i nadam se da delimo mišljenje i ja i publika. Pretpostavljamo od septembra lagano onda diskografija tvoja će možda dobiti još neki novi hit, ali mi smo tu da pratimo sve to. Tako je. Evo, konkurs je otvoren kada svi čuju zapravo kako to Anastasija Pravcu želi da ide. Dakle, konkurs je otvoren. Pre svega, hvala ti puno na današnjem gostovanju što si izdvojila vreme i nekako što si rešila da sa gledalcima televizije Pink ovaj lep dan podeliš zajedno sa nama i da se uživamo u jednoj premijeri. Ja moram samo ti poklonim nešto, iako to tebi ne treba. Morat ćeš da se snađeš nekome da pokloniš. Verovatno neko ima, izvoli. Ovo su žvake za mršavljanje, potporni hit u svetu. Najzad se pojavio i kod nas proizvod koji je oduševio sve korisnike širom sveta. Smršati, kaže, nikad nije bilo tako lako. Vaše je samo da žvaćete. Ide leto, pa ljudi su u principu pred leto opterećeni kilažom. Dakle, evo stiglo je rešenje. Anastasija, hvala puno još jednom. Jesi uzbuđena pred televizijsku premijeru? Jako sam uzbuđena i presrećna. Ništa, onda ostavljamo Anastasiju da i bude i dalje srećna. Imajte kako razloga za to. A mi premijerno gledamo njen novi spot Savršen par. Uživajte!